До рече, добро сме отворили меч, велика борба моја екипе и... Велика борба моја екипе и честитао би на сјајну игри, поготово у првом полувремену. Подвојили смо се на 5-6 разлике и то смо државали до краја меча. Запалио би се и партизанови навијачима што су дошли у великом броју, подржали нас и мислим да без них ова утакмица не би ишла у овом правцу, било би много теже. Запалио би се и домаћим играчима на фер и коректној игри и пожелао би им срећу на ступу си нови. Хвала. Kao što sam najavio pre početka utakmice, Partizan je bio apsolutni favorit. Nijednog trenutka nismo bili blizu da im zapretimo, kao ništa drugo, to je skup veoma kvalitetnih igrača. Čudo, na početku su dobro otvorili meč, pošto je Neko Pisarić, naš najveći Ante Kocić, izbacili su ga iz ritma, šuterima s polja, mi smo otvorili zonu. Nije nam išla ta zona 5-1, čudo, vežbili smo je dosta. To nam je bila šansa prava da stignemo rezultat, ali nismo uspeli. Još jednom sve čestitke, mislim da možda uz još jednom dva kvalitetno odbrambenih igrača Partizan će zapretiti Vojvodini ove godine. Dobro, već treba da se prvo zahvalio kapitenu i Dubočica na ovim dobrim, lepim željama. Mislim da je u pravu za, ako se tiče ove poslednje konzultacije, ali dobro, o to potom. Mislim da je ovo rekao i Pisarić dve stvari, a to je da smo odigrali dobro prvo poluvreme, možda jedno od boljih od kada sam ja trener u Partizanu, ne mogu da kažem najbolje, ali jedno od boljih, jer nije lako igrati pred Dubočicu Veskom, to je jedna stvar. Druga stvar, bitan faktor, to su navijači. Da ih pomenem i naše navijače Grobore koji su sigurno došli da se podržu u velikom broju i pre utakmice i za vreme i sigurno mi daju jedan onako dodatni motiv i što kažemo mi onako žargonu gaz sa ovim mladim momcima što si videli. Drugo po vreme je bilo onako više izjednačno normalno, malo smo i tu su mladi momci pali malo i ne fizički ali normalno, mentalno. Kocić je imao naravno neke svoje odbrane, ali u principu neću odužiti, mislim da je to jedno od boljih poluvremena. Naravno, publika ključna stvar je jedna i naravno na drugoj strani je dala to normalno navijače za Dubočicu. Moram da kažem, prvo radujem se utakmici u Beogradu, naravno i jedno čekam se imam, pošto mi onako i dobri i prijateljski klubovi i naravno radujem se play-off i ponovno gostovanju, jer sam sigurno na pogleda sve kako treba će biti hala, kao što je bila, ja mislim, 1. februara 2020. godine, pre ove korone, kad je bilo, ja mislim, negdje oko 4-5.000 ljudi, toliko. Dobro večer svima, čestitam Partizanu na zasluženoj pobedi. Ove godine Partizan stvarno gleda kompletno. Očigledno je trener dobro spremio utakmicu, znali su prilike, ne od prilike, nego znali su tačno šta rade, znali su gde je napadamo, gde smo slabi. Odlično skenirana utakmica, Partizan na visokom nivou. Nismo mogli večeras da impariramo. Što bi rekli sport je to, idemo dalje, borit ćemo se i naš cilj je uđen u play-off, pa posle toga, ako da Bog da dođemo do 4. mesta. Partizan verovatno ove godine će probati da napadne titulu, što ima i žena. Odlična ekipa, kompletna ekipa i zaslužena pobeda, čestitke još jednom. Hvala.